Odbornici Skupštine opštine Šid usvojili su na protekloj sednici predlog odluke o izmenama odluke o budžetu u ovoj godini, kao i izveštaj o prihodima i rashodima. A koliko su značajne ove odluke, rekao je predsednik Skupštine Tihomir Stamenković. Za svaku lokalnu samoupravu, pa i našu, donošenje izmena u lokalnom budžetu je jedna od najvažnijih tema o kojim se bavi lokalni parlament, tako bilo i danas. Izmene koje su bile na dnevnom redu, odnosno koje su usvojene kao takve u našem budžetu, su se ticale izmene onom delu koji je bio potreban za finansiranje svih aktivnosti koje lokalna samouprava ima ispred sebe u narednom periodu. Naravno da je to bio proizvod našeg štedljivog i marljivog rada u prethodnom periodu, da nismo kreditno zaduživali budžet, odnosno lokalnu samoupravu, nego smo iz sredstava koji su ostvareni uspeli da obezbedimo sredstva i nadam se da ćemo na taj način uspeti da isfinansiramo sve obaveze koje lokalna samouprava ima prema svojim korisnicima. Na sednici je posebno istaknuto domaćinsko trošenje sredstava budžeta, a prihvaćeni su i izveštaji o planiranim i realizovanim aktivnostima naših javnih preduzeća i ustanova, kaže Stamenković. Su izveštaji o usklađenosti i realizaciji programa naših javnih preduzeća, koji su danas bili tema naših razgovora i odluka. Sva javna preduzeća, osim javnog preduzeća Urbanizam, su praktično podnele izveštaje i dobili pozitivno mišljenje na to usklađivanje i ostvarenje. Javno preduzeće za Urbanizam to nije i morat će u narednom periodu da to ispravi, uradi i napravi onako po zakonu i po važećim odlukama koje su važeći na teritoriji opštine Šid. Na dnevnom redu protekle sednice Skupštine opštine Šid bio je izveštaj i plan rada predškolske ustanove Jelica Stani Vuković Šilja, rekao je naš sagovornik. Mogu da kažem da su izmene u delu vrtića, odnosno njihovog programa, povećanog broja upisa dece u našu predškolsku ustanovu, što naravno raduje lokalna samoupravu i vrlo je blizu onog broja od 1000 koje se nadam da ćemo vrlo brzo, odnosno u sljedećoj godini, uspjeti da prevaziđemo. Svakako deo korekcije cena za boravak u vrtićima, kod kojih su jedne kategorije potpuno oslobođene od plaćanja, a drugima je to plaćanje praktično smanjeno za 50%. Posebno treba istaći, kako je naglasio predsednik opštine Šid Zoran Semenović, da je cilj da u narednoj godini imamo novi objekat vrtića, 1000 mališana u objektima, a da troškovi za naše roditelje budu besplatni. Zbog isteka mandata, Slavica Sremac, direktor javno-komunalnog preduzeća Standard iz Šida, imenovana je za vršioca dužnosti.